niko nije mogao da podigne. Okay. Ne može nam niko ništa. To mi se dopada. Pozdrav moje porodice, pozdrav mom mužu i mojoj ćerki. Volim vas najviše na svetu i sve moje fanove. E, veseli ste, to mi se dopada. Ali ono što moramo da ono što moramo da ispoštujemo, to su naši gledaoci pre svega. To vam je valjda svima jasno, tako da ne bih volela više komentare na temu ozbiljnosti ili neozbiljnosti kada je reč o onome što će da nam kažu kada se uključe.